Ona je simbol dobrih vremena. Tada je muzika još uvijek bila kvalitetna, televizija važna, zemlja velika, plata stabilna. Sve se nekako promijenilo, ali meni se čini da je samo ona ostala ista. Ona je Duca Marković. U našem studiju, a na sceni je pet lepih devojaka. Svima vam je jasno da smo došli do još jedne baletske numere. Dubravka Marković svoj talenat pokupila je od majke jedne od najcenjenijih televizijskih voditeljki kod nas, Ljiljane Marković, i oca novinara, veterana televizije, Aleksandra Markovića. Rođena je 1960. godine. Bila je odličan đak, vukovac, odlična u srednjoj školi, a onda se zarazila pankom i živela taj način života. Po zanimanju je TV voditeljka. Radila je na studiju B, RTS-u, Radio Beogradu. Vodila je kultni hit meseca, bila promoterka Beogradskog kruga. Postala je zaštitni znak panka i rock'n'rolla. Udata je i ima sina. Pa, Duco, dobro nam došla. Pa bolje vas našlo, tako se govorilo u ona vremena, valjda i sad to važi. Ovdje, kod nas sada. Jesmo mi na ti ili na vi, to te nisam pitala. Pa nismo bila na ti, ne znam ako sad ti hoćeš na vi, može. Neću. Kako se osjećaš kada dođeš na televiziju? Je li ovo tvoje mjesto, televizija ili je... Nije tvoj ili kuća radio? Nemoguće to definisati. Ja sam se uvek osjećala domaće i na televiziji i na radio. Radio jeste bila neka moja prva ljubav i to je možda razlog što sam sad već gotovo pre 10 godina ponovo otišla u Radio Beograd na prvi program u emisiju Večera zajedno. Ali u televiziji se osjećam prirodno i normalno. Prosto nije meni strano sad ova kamera, nije mi strano što postoje organizatori, asistenti i sve ostalo. Ono što je možda drugačije jeste što se promenila tehnologija i što su naravno ljudi sa kojima sam ja radila sada već otišli negdje daleko, tako da uglavnom ne poznajem one koji danas rade na televiziji. Dođeš u svoju kuću, a ne znaš nikog u stvari. Pa nađi se po neko. Ove godine učestvuješ u našem, ja sad ne znam koliko smijem da otkrivam, ali u našem novogodišnjem programu i vidjeli smo se pre nekoliko dana. Kako ti je bilo tamo na snimanju? Pa ja sam mnogo novih godina radila i ova nova godina je za mene bila... A ovdje si specijalni gost. Deja vu neki, jer je to opet bilo kao puno neke rock muzike. Bilo je, za razliku od onda, puno voditelja. Ja sam obično bila sama voditelj. Ali bilo mi je zanimljivo. Taj Studio 8 je isti kakav je i bio. Scenografija negde drugačija, ali liči na te scenografije iz mog vremena. Tako da je sve u svemu bilo zabavno. Setiti se koliko televizija može da bude i teška i komplikovana. Da, komplikovana. Zato što sam te čula, nekoliko puta si govorila, ljudi, ja sam s radija, ja ne moram da pazim kako izgledam, ja dođem ovako u farmerkama. Pa jeste, to je prednost radija. Na radiju možeš da dođeš obučen kako hoćeš, ne moraš da razmišljaš kako izgledaš, ne moraš da misliš da li ti se otopilo čelo od znoja i vrućine u studiju. Prosto na radiju si opušteniji, na radiju sa sagovornikom možeš da uđeš u neku drugu vrstu razgovora dok ide muzika, da ga malo više opustiš, da se da intimiziraš na neki način. Radio je po sebi jedna intimna stvar. To ljudi ipak slušaju na drugačiji način nego kad gledaju televiziju. Televizija ih onako usisa i potpuno ih uvuče. 80. godina si bila jedna od najvoljenijih TV lica, najpopularnijih TV voditeljki, ali to je bila jedna zemlja u kojoj je bilo malo TV lica i malo televizije. Danas je sve obrnuto i puno televizija i svako je TV lice. Kako si ti tako mlada tada, jel se sećaš kako je bilo biti popularan u jednoj takvoj zemlji? Pa ja sam imala jednu veliku sreću, pošto sam se družila uglavnom sa rokerima iz tog vremena i neko sam živjela taj rokerski život, da ga tako nazovem, i uopšte nisam osjećala da sam ja to nešto kao popularna, da mene nešto ljudi prepoznaju. Znam da su mi na nekim koncertima tražili autograme i slične stvari, ali prosto nisam doživljavala da sam ja tu nešto važno i posebno, nego su mi neko ti rokeri bili važni i posebni. E tek negde deceniju kasnije sam shvatila da sam ja u stvari bila popularna. Kasnije sam ja lično to shvatila i da je to u stvari bilo nešto što je verovatno bilo važno nekim drugim ljudima, ali ja lično tome nisam pridavala neku posebnu važnost i nisam na to obraćala pažnju. Bilo je to drugo vreme. Nije tad bilo tako bitno biti popularan koliko je danas ljudima bitno da budu popularni, pa onda ulaze u te neke reality programe i slične stvari samo da bi se slikali na televiziji ili misle da je popularnost nešto. Popularnost nije ništa. Popularnost je prosto da te prepoznaju u samoposluzi, u mesari, u pekari, da te neko zaustavi na ulici da ti nešto kaže, a nekad kad je nezadovoljan, može da bude i opasno.
Da, ali danas popularnost svodimo malte ne sa samim životom. Dakle, sve se radi samo da bi se bio popularan. Pa, ja mislim da je to neki model koji je globalno zavladao, da je to nešto što je bio trend tad kad sam ja bila popularna u Jugoslaviji, 80-ih. Tada nije bilo paparaca? Nije bilo paparaca, niko te nije rurio, niko se nije bavio tvojim privatnim životom, nikome to nije bilo važno, ali je recimo u Americi to svima sve bilo važno i kao da je Evropa preuzela sve to iz Amerike i sad je i ovde zavladao taj trend biti popularan i bit ćeš sve, a to ne znači ništa. Da. Da li je tačno da je Duško Radović u stvari kriv ili zaslužen, kako da kažem, za to što si ti uopšte ušla u ovaj svet u kome? Pa Duško Radović je bio čovek koji meni pružio šansu. Ja sad treba da me samo zamislite sa ovde roze kosom, ali baš onako izblajhano pa roze i sa nekim ko se družio sa tadašnjim početcima Novog talasa. Ja sam bila kod njega u studiju B, rekla ja bi da radim na radio. On je rekao, ok, važi šta da radim sad sa tobom takvom, gde ću te? I poslao me u muzičku redakciju kod Slobe Konjovića, gde sam ja dobila jedan kasetofon, on mi je rekao, idi izvoli napravi emisiju. Ja sam uzela kasetofon i intervjuisala svoje prijatelje iz tog vremena, Vda iz Šarla Akrobate, ne znam, Vladu Divljana iz Šapera, Srđana iz električnog orgazma i to sam njemu donela i rekla, evo to je to. On je preslušao, zvao me sutradan i rekao, imaš emisiju Rock intervju, moram te svake nedelje jedan intervju i tako je to krenulo. Duško Radović je naravno posle dolazio da me obilazi, pošto su to bili minimalni honorari na studiju B, nudio me da me on plati, mesto da čekam da mi stigne uplata preko žira računa i slične stvari. Tako da je negde on prosto meni samo otvorio vrata. Sve ostalo je bilo na meni. Da to je najvažnije, da ti neko otvori vrata. Kad on nije uspeo, ne bi uspeo. I tako sam ja u stvari došla do neke pozicije u studiju B, onda sam tamo počinjala sve više i više da radim, onda se otvorio prostor u emisiji Hit meseca i mene je moj kolega, muzički urednik tadašnji Vučko, rekao je, mala ima neka dobra tezga na televiziji, mogla bi da dođeš. Onda se naravno desio mali skandal u televiziji, jer tada rođaci nisu smeli da rade u okviru iste kuće, pa se onda razmatilo da li ja kao ćerka Ljiljane Marković mogu ili ne mogu da vodim emisiju, ali pošto to nije informativni, nego je zabavni program, onda su dozvolili da ja vodim tu emisiju. To je krenula ta priča. Ja sam bukvalno posle neke druge, treće emisije već završila na naslovnim stranama, postala popularna i sve ostalo. Dolazimo do toga. A da li tvoja mama znala? Jesi ti imala podršku roditelja koji su iz sveta novinarstva da uđeš u to? Nisam. Oni su negde računali da je to nesiguran posao, da je to stresan posao, da to nije posao koji može mene da ispuni. Oni su mene verovatno videli kao nekog advokata, što ja nikad nisam postala, ali jednostavno kad je to krenulo, onda oni više nisu mogli da se bune. Onda su samo bili komentatori i bili su ljudi koji su mu ukazivali na neke televizijske stvari i pravila, kako se sedi, kako se drže ruke, kako se ponaša, kako ne smem da se šalim kad sam u studiju. To te mama učila toj dikciji? A ne, to je urođeno. To me naučila kad sam imala godinu dana. Dobro. Da li je... Ti si u jednu ruku i dete iz jako dobre kuće, odličan đak, živiš u centru grada, vaspitana, a u isto vreme si buntovnik, pankerka, boriš se protiv autoriteta. Kako to ide jedno s drugim? Pa to je prirodno. Uvek su takvi ljudi birali da budu protiv svega onoga čemu su pripadali. Tako da je i u mom slučaju to bilo tako. I uglavnom u to vreme jesu deca iz finih nekih kuća bili najglasniji na koncertima. Ostalo imate recimo taj tužni primer ćerke nekadašnjeg predsednika Cvjetina Mijatovića, Mire Mijatović, koja je baš onako zabrazdila u taj underground i u najstrašniju priču ušla. Dakle, sva su deca iz tih kao finih kuća htela da budu pankeri, da budu protiv društvo u kome žive, da se na ovaj ili onaj način bore. Ali opet, s druge strane, ja sam ostala i mainstream. Radeći Hit meseca, ja sam ulazila ljudima u domove i bila prihvaćena od najšire publike, ne samo tih mladih ljudi. Tako da sam ja privatno nosila karirane farmerke i velike tatine košulje, a na ekranu sam izgledala onako kako mora da izgleda voditelj jedne popularne muzičke emisije. Ali jeste to bio imidž jednog nasmejanog dečka, da tako kažem, više nego... Pa jeste negde, mislim. Jesi to svesno birala da bi bila drugačija? Pa nije to baš bilo toliko svesno. I danas je isto. Pa dobro, sve je malo dužu kosu, ne mogu da liči na dečka, ali prosto ta kratka kosa je bila simbol panka i bilo je prirodno da se ja osećam kratko i da nosim tu kratku kosu i onda zbog te moje
fizionomije lica koja je ono potpuno teško nacrtati moj portret, pošto je takva kakva je, nema nekih anomalija posebnih, onda je to tako izgledalo kako je izgledalo na ekranima. Ali je bila dobra uloga dečaka. Ja naravno volim da gledam fudbal, volim da gledam košarku i sve te stvari. To su me zarazili još u najranijim danima mog odrastanja. Kad smo kod fizionomije lica, otkrij mi, molim te, koliko ljudi na ovom svetu dan danas misli da ste ti i Vlade Divljan brat i sestra? Verovatno svi. Zato što smo nas dvoje svesno od trenutka kad smo se upoznali i krenuli sa pričom da smo brat i sestra. I teško je danas i kad njega nema objasniti da nismo brat i sestra. Mi smo prosto tu priču negovali više decenija i tako i ostalo. I meni negde drago što me odnos jedan tako velikim umetnikom i čovekom koji je stvarno obeležio muziku na ovim prostorima, mogu da imam tu privilegiju da i dalje fingiram da sam u sestra. Da. Tada nismo imali ove peoplemetre koji nam mere gledanost iz sekunde u sekund, ali bih voljela da objasniš gledalcima koji nisu gledali, koji su mlađi, šta je značilo raditi hit meseca i koliko je to bila jedna važna uticajna emisija? Pa prvo po čemu se videlo da je hit meseca postao bitna emisija na televiziji jeste blok reklama koji je išao pre hita meseca. To se bukvalno iz meseca u mesec povećavalo, znači da su klijenti koji su zakupivali prostor, samo povećavali i tražili da idu tu. Jer to se emitovalo posle Dinastije koja je bila gledana i onda se odmah nastavljao hit meseca i tu je sve veći i veći bio blok. Ono što je bilo recimo važno, što mislim da je današnja televizija dosta izgubila, a to je ta činjenica da je taj program išao živo. Znači mi smo živo emitovani. Znači, to je bila stvarno scena, stvarno publika i to je stvarno tog trenutka išlo u čitavu Jugoslaviju. I to negde daje neku, i ova emisija ima neku svoju specifičnost, zato što ide živo, prosto mislim drugačije. Adrenalin. Drugačije se ponašaju ljudi pred kamerom i drugačije se ponašaju u studiju. Dobro, sad nema neke publike i nema muzičkih numera i sličnih stvari da bi trebalo da se igra i đuska, ali mislim da su to bile te neke stvari koje su hitu meseca davale jednu posebnu težinu i prosto pokušavala je televizija Zagreb, pokušavala je televizija Sarajevo, mi smo imali neke razmene sa njima da naprave i slične muzičke emisije, ali one nisu ni približno bile toliko popularne. Videlo se po intervjuima, po tekstovima, po štampi i tako dalje, ali ono što, to sad ja pokušavam da tumačim ovako 30 godina kasnije. Neko je negde rekao, ko nije uspeo da se plasira u hit meseca, taj je morao da zna da bend ne postoji, niti da će postoji. Koliko je bilo važno ući u emisiju? Pa bilo je bitno što je postojala i jaka muzička produkcija, odnosno izdavačka delatnost, koja je tada bazirana bila na PGP-u i na Jugotonu i oni su u stvari svoje hitove, svoje nade, ono što su očekivali da plasiraju, da prodaju, u stvari išli kroz hit meseca i bilo je vrlo bitno da se pojavi u hitu meseca da bi znao da postojiš. Bez obzira što je tada još uvek radio imao veliki uticaj i što je bilo top lista na radio programima širom zemlje i sve ostalo, ali nije bilo na televiziji. Na televiziji jedina top lista je bio taj hit meseca i stvarno bio neko merilo da li ćeš postati ili nećeš postati popularno. Znam da je bio neki trik, ako se kao predlog pusti pred prvo mesto neki bend, onda on sigurno ulazi u sam vrh liste sledećeg meseca. I stvarno su stizale dopisnice i stvarno je neko to brojao i tako, mada tu naravno bilo raznih insinuacija. Ali bio neko ko se uporno trudio da vas podmiti, da samo da dođe na listu? Ja sad to ne mogu da znam, jer ja nisam bila urednik. Urednik je bio Mladen Popović, pokojni, on je tvrdio da niko na njega nikad nije vršio uticaj i sve ostalo, ali ja stvarno kao izvođač radova nisam osetila, nije mi niko n da pitao me čovek, došao je bend da ih intervjuišem i onda kad smo zašli intervju, čovek me pitao koliko to košta. Sam rekla, molim, o čemu pa i pričate. Pa ne misli koliko smo mi sad dužni za ovo što smo gostovali, ako niste ništa dužni. Kad je to bilo sporo? 80-ih. A ti to 80-ih, dobro. Pa ostale smo 80-ih. Da. E sad, a da li tačno da ti je Jure Stubić, to sam našla u leksikonu Jum mitologije, iz nekog razloga bio omiljeni gost? Ma to je izmislio moj obožavalac koji se zaboravljam kako se je potpisivao, inače on je lekar u Zagrebu. Nije mi Jura Stubić bio omiljeni gost, on je jednostavno bio čovek koji redovno gostovao kad su bile
promocije njihovih albuma, ali to se odnosilo na radijsku emisiju Rock Intervju, gde su se slušale kompletne LP ploče i te, a ne na Hit Mesecu. Hit Mesecu mi nije bio omiljeni gost, niko mi nije bio omiljeni gost u Hit Mesecu. Ali si zato u nekim hrvatskim novinama, pročitala sam jedno od retkih koja je rekla, ne, mene Đorđe Štulić nije nikad fascinirao, bio mi je naporan. Pa jesam, rekla sam to. Ja sam uvek volila njegovu muzika, da se razumemo, i Johnova muzika je sjajna. Međutim, to je bilo potpuno jedne anegdote. On je objavio svoj drugi album koji je bio Dvostruhi, Drugom stranom ulice, i on je to na dve trake meni hteo da da, da mi to emitujemo ovde u Beogradu na studiju B premijerno. I to je izgledalo kao da se nalaziš u Otpisanima koji su se malo čas emitovali na programu. Ja se s njim našla na nekom ćošku u Zagrebu, blizu nekog njihovog kluba Kulušić, pa me on odveo ne znam gde, pa me je to u potpunoj tajnosti kao predao da niko u Zagrebu ne zna da je on to meni dao i tako dalje. I to je već bilo dovoljno komplikovano za mene. Ja tad imam recimo 21-22 godine i svaki put kad smo se kasnije nalazili, svaki razgovor sa njim, svaka priča sa njim je uvek bila isuviše okrenuta samo njemu. Od njega je sve počelo. Pre njega nije bilo ništa, pre njega ovo, i onda kad bi dolazio u Beograd, tražio je da se druži posle tih intervjua. I to jeste bilo naporno, ja sam to iskreno rekla. Mislim da bi svakome bilo naporno. Kažu da je Beograd tada u to vreme bio najbolji i da smo tad mi bili mi najotvoreniji, najpametniji, najlepši. Je li stvarno to tebi kad gledaš sad i tad to toliko različito? Pa meni je tad bilo najbolje, jer sam imala te godine. Te godine koje ti omogućavaju da budeš negde nesvestan budućnosti, da budeš opušten, da uživaš u svakom danu, u svakom trenutku. Jesu tad bile popularne te žurke na koje su se skupljali ljudi iz Konca i Konopca, dolazili iz čitavog grada, samo se prospe glasina kao taj i taj adresa, dođi tu i tu, dođi tu i tu. I onda su ljudima okupirali stanove, dolazile su stotine ljudi i tad se nešto dešavalo. Ali je sve to nekako bilo, kako bih rekla, nevino i naivno na ovdašnja vremena, splavove i sve ovo što se dešava. Prvo, to su sve bili ti fini ljudi koji su hteli da budu buntovnici. Drugo, sve su se kafane zatvarale u 11 sati, radila je samo Akademija, posle Zvezda i to nešto do 1-2, ne sećam se tačno. Tako da je sve bilo nekako pristojnije, nekako je bilo drugačije. Danas klinci izlaze u ponoć, mi smo ipak oko ponoći se vraćali kući ili sa koncerata ili sa tih nekih druženja i sličnih stvari. Tako da Beograd 80-ih jeste bio veseo, jeste bio otvoren. On je bio otvoren ne samo za muziku, on je bio otvoren za pozorište, bio otvoren za film, za izložbe. Sve se nešto dešavalo i svi su negde težili da u Beogradu budu priznati i da ih Beograd prihvati i zavoli. I to je ono što je bilo lepo 80-ih u Beogradu. A onda su, nažalost, u Beogradu krenuli da se dešavaju i one stvari o kojima niko od nas ne želi da govori. I dođo smo do ovde. Inače, za pola sata će naša tema baš biti istorija noćnog provoda u Beogradu. Kako smo se zabavljali 70-ih i kad nam je bilo najbolje? Evo, ja sam dala uvod za 80-ih. Za 80-ih, bravo, i hvala ti. A kako to danas izgleda? S kim si od te beogradske ekipe ostala prijatelj? Pa sa vrlo malo njih sam nastavila da se družim. Negde se još uvek čujem telefonom sa Giletom, sa svima. Volim da se sretnem i sa Canetom. Kako to izgleda? Jel stoji vreme za vas ili... Pa ne, izgleda normalno. Pričamo o nekim životima koji nam se sada dešavaju, gde su kome deca, šta ko radi i tako dalje. Ali nisam ja nešto sad više aktivna u tom svetu da bi sad išla na neke koncerte, na dešavanje, odem na neke promocije povremeno i tako, ali... Čini mi se da sam negde uspela da zadržim jedan drugarski odnos sa svima njima i sa onima koji nisu više u Srbiji i koji su negde dalje, ali tako obradujemo se jedni drugima kad god se sretnem. Evo sad sam recimo imala priliku u Novoj godini da sretnem Lošu, sa kojim se nisam videla od kad sam mu najavila koncert, kad se vraćao na scenu pre nekoliko godina, i da od njega čujem eto šta on radi, gde. Opet su to neke više privatne priče, šta radi, gde živi, kako se ponaša i sličnog. Zanimljivo je, mislim, eto, imati to iskustvo. Ali misliš da je današnjoj deci važna muzika kao što je vama bila? Nisam sigurna. Nisam sigurna. Mislim da je njih revolucija u digitalnom svetu i sa kompjuterima odvela u jednu drugu stranu, da su njima mnogo važnije igrice i te stvari, a da ovo više koriste da se raspolože kad rade nešto. Sad ja, recimo, mogu da vidim svog sina koji, recimo, nešto radi, pa mu svira neka muzika. Opet je to neka muzika koja pripada vremenu
mom vremenu, nekom njegovom vremenu. Da, ali tad je bila, muzika je bila način identifikacije, deo ličnosti. Jeste, tako se delilo, delilo se na šminkere i pankere i delilo se na razne podgrupe, kako bi sociolozi rekli, ali u svakom slučaju ta muzika nema više tu dominantnu ulogu koju je imala nekada. A sebi i dalje važno. Evo kad bi te ja pitala da li i to prođe tokom života i čoveku, ono što mu je bilo važno s 20 godina prestane da bude važno, kad bi danas bio, danas nije ponedeljak, ali da jeste, šta bi bio hit meseca? Recimo, ja na to pitanje ne bih umela da odgovorim. Pre svega nemam kontakt sa ovom muzikom koja se danas stvara. Iz jednostavnog razloga što ona više nije popularna i ja jednostavno ne mogu da je čujem. Ja recimo ne idem na YouTube, ali recimo na televizoru uključim neki radio, poslušam neku muziku, ali ne obraćam više pažnje. Ima naravno mojih kolega, pre svega rock kritičara i ljudi koji su iz tog vremena, sa kojima se isto povremeno viđam, koji su ostali da to pasionirano prate i rade. Ja se sad bavim dijasporom, bavim se našima koji žive u svetu. Da, kad možemo da te slušamo? Možete me slušati obično svakog utorka, ali sad će biti i češće. Emisija ide od 21 do 22 sata na prvom programu Radio Beograda, pa izvolite, ima i na internetu. Najlepše ti hvala. Bila je to naša Duca Markovića. Vama hvala što ste me pozvali. Hvala, Duca.